Zdravo ljudi, ja sam Vuk Ristović iz Užica, psiholog po profesiji. Zdravo ljudi, moje ime je Mišel, a vi gledate kanal Psiho Vuk put oko sveta. U današnjoj epizodi radimo Q&A, je li ova vaša pitanja i odgovore. Stiglo je baš dosta pitanja i više nego što sam ja očekivao, nekih 69. Ja mislim, sve sam ispisao ovdje u ovu svesku, pa ćemo da idemo redom koliko stignemo. Ako bude baš dugo trajalo, možda ćemo i neki drugi deo ili tako, ako ne stignemo sva pitanja. Vidjet ćemo kako bude išlo, kojim tempom. Idemo redom. Evo, neko pitanje je bilo, kakvu igračku drži Mišel? Pa objasni mi da. Evo. Ovo je Anđelče, to je jedno od naše dece. objašnjam, znači tokom veze poklanjali smo igračke jedno drugom, imamo 7 ukupno, ja mislim. Znači, da. Ovo je Jaguar, Anđelče, gde su nam druga? Evo, da, tu su. ovo je Maza, ovo je Fokica, Tili, imamo još 4, tamo. Žirafu, Mišelinka, jeste, I tako, to je kod mene tamo u stanu na Dorčolu, nemamo sad ovdje, znači vidjet ću možda sliku da stavim, eto, to bi bilo to pitanje. Šta kaže dalje, koji vam je omiljeni muzičar, ajmo vrisni. Vlada Divljan! Jeste, njoj Vlada Divljan, ja nemam toliko, mislim, ne slušam mnogo muziku, slušao sam rap ranije, recimo Beogradski sindikat ili tako nešto, ako bih morao da odgovorim, ali nisam neki fan nikoga preteran, tako da eto. Kakvi su vam planovi za vašu ljubav? Kakvi će planovi da stavi? Ja da kažem. Pa dobro, pa ništa, znači vjerojatno ćemo sljedeće godine ćemo da se venčavamo i to posle jedno troje djece i tako, to je nešto kao ovako na dugoročno gledano, da. Igraš neke video igrice, mi volimo oboje beskrajno jednu igricu na telefonu GeoGuessr. Kao stavljate u neke države i kao pogađaš u kojoj se državi. Mislim, to znate, vjerojatno čuli ste. To onaj ozbiljne teme stalno igra, kao imam i video o tome. I uveli smo sada pravilo kada imamo 10 pobjeda da kupimo jednu drugom poklon. Jeste, na svakih 10 pobjeda u GeoGuessr. Također, da, ja igram slagalicu, recimo, na telefonu, kao kviz i tako. Igraš li ti šta još, Mila, ništa? Pa ne, samo igraš. Subway Surfer, ona igraš. Pa nije, da, opet bez veze. Igrice, pa tako neke manje igrice. Nismo ono sad kao gameri da igramo ne znam, nešto ozbiljno. Eto, ja sam volio mnogo GTA San Andreas, ako mi pitaš koja mi omiljena igrica, tako, to sam kao dete igrao, bož sad čujem mnogo. Eto, koju knjigu trenutno čitaš? Pa trenutno čitam nešto za faks ovamo, politikologija, religije, zove se Battle for God od Karen Armstrong, nešto na engleskom, odnosno sinoć sam i završio čitanje, eto. Kao fundamentalizam u hrišćanstvu, islamu, ovom, judaizmu i tako. Šta ti čitaš? Ništa pretjerano zanimljivo, priprema za državni ispit za medicinu. Pravni državni. Pravni, da. Mislim, oboje smo nešto oko fakulteta, sad ne čitamo neke mnogo zanimljive knjige. Ali eto, kako smo se upoznali, zaljubili, smuvali, ovo je lepo, da. Treba malo vremena da se ispriča, pa znači hoćeš ti Emilio kako početi? Pa ništa, mi smo bili prijatelji pre na Fejsu, međutim ja njega nisam poznavala, nisam znala ni ko je on. I u tom periodu sam gledala Potteru često, imala sam slobodnog vremena i došla sam kod drugarice i rekla onako ushićeno ja večeras Pottera da gledamo i izašao mi story od nekog dečka, od dotičnog gospodina i rekao kao ono gledajte me u Potteri večeras, ovo ono i ja kažem jao i ko je ovaj lik, ajde baš sad da gledam, ono sad mi se još više gleda. I kada je on krenuo tako sa tim svojim nastupom, bio mi onako simpatičan i oduševilo me to što je išao na višu sumu, što retko ko radi. I rekao je da je iz Užica i bila sam u fazonu koji je ovaj Vuk Ristović iz Užica, ne znam koji je on. I odlučila sam to da mu čestitam, ono čisto onako, nismo se poznali. Da, prvo, znači, javila mi se onako, faktički kao je, bio si dobar u kvizu, ono je posao, smo se mi počeli dopisivati, izlaziti i tako sve, Da, šta kaže dalje, mislim, pa dobro, zaljubili smo se, da, pa kroz te izlaske, da kažem. Da, nismo odmah. Nije baš odmah, malo neko vreme smo se viđali. To je bilo neko upoznavanje i bio mi je smešan i zanimljiv. I nekako tako je sve spontano. No. Da, za smuvavanje, prvi put smo se poljubili, dobro, to je malo drugo pitanje, mislim, prvi poljubac, ali prvi put smo se poljubili kod mene u stanu, dole u Užicu. To je interesantno. Jeste, to je interesantna priča, jer prethodno smo mi bili u ordinaciji, prethodno vidjeli smo bili u ordinaciji dole u psihoartu, što moji roditelji drže kao psihološka ordinacija, ja je doveo kao da je testiram nekim psihološkim testovima ličnosti, kao... pred smuvavanje, kao da vidim, jel dobro hoće, pa i to. I tu je zapravo nekako išlo ka tome da se poljubimo i sjećam se u nekom momentu neko je zove na telefonu, ono bukvalno kao i prekine se. I morao sam da odem kući. Majka te zvala, tako čini mi se. Nešto je negde kasnila, sjećam se. I ono kao, ali dobro, posle smo se poljubili sljedeći neki dan kod mene i tako.
fore i smiješni događaj. Šta još da ispričaš, sa putovanja nešto? Pa evo, recimo sa putovanja, kad smo išli u Prag, bilo je dosta smiješnih događaja, ali ja bih izdvojila neke. Recimo, bio je dogovor da mi na putovanju kupi ružu. I nigde zaista nije bilo da se kupi ruža, bukvalno, no nismo nailazili na cvećaru. I sad je on rekao, ajde i ruža bez veze, kao uvenuće, kao kupit ću ti nešto drugo. I sad ostaje plan u Beču da mi kupi Mozart kugle. I ono, nisam se bunila, ono što bih. I došli smo u Beč i sada trebalo je tu da mi kupi te obećane Mozart kugle. I naišla je neka žena sa ružama, kao da prodaje. I on je bio tu pozvano, jao, i nije bio baš oduševljen. I ona nam je ponudila i rekla na srpskom, koliko daš? I on joj je dao evro. I ja sam ga pogledala, čoveče, daj, ono, u Beču smo, daješ evro. I ona je rekla, pa ajde, daj, ba, to još malo. I on meni kao jedva, ono, teška srca, evo dva evra, daj joj. Ali prvo joj uzmi ona jedan, tako da sam toj ženi morala da uzmi prethodno taj evro, da slučajno ne bi dao tri. Dobro, onda... smiješna priča, malo blamantna, ali da. Ne moraš više, Milo, da stignemo sva pitanja, ovaj, brzo ovo, brzo idemo. Sam moram ono za novu godinu, to je smiješno. Ajde, al' brzo. Da. On je ovako po prirodi dosta iskren i otišli smo kod moje drugarice za novu godinu i svako je nešto spremio. I drugarica je spremila neke pite raznih ukusa i ja sam očekivala sad ono, ako ti se nešto ne sviđa, nećeš jesti, nema potrebe da naglašavaš pred drugima da ti se nešto ne dopada. I on je ladno uzeo onu pitu i rekao, meni se ovo ne sviđa, evo neću da jedem. I svi su ga onako neprijatno. Da, to je malo ta brutalna iskrenost, kako bi rekao, verovatno. Koja nekad nije ni prikladna, ali dobro. E, okej, da kažem, smo ovo prošli. Šta te najviše privuklo kod Michelle, pa opet je bilo i za Michelle, šta te najviše privuklo kod Vuka i tako. Šta najviše voliš kod nje, njega, jeli, to ćemo oboje odgovoriti. Mene je u početku privukla neka, da kažemo, pozitivna čudnovatost i zanimljivost. I neka onako inteligencija, kažemo, ovaj to, na sjećam kad smo izašli, pa nešto, ne znam, priča o Ani Boleyn tamo u engleskoj istoriji, nešto, ovo, i vidimo onako kao interesantna devojka, ima neka zanimljiva interesovanja i tako. To je onako bilo nešto na prvu loptu što me privuklo, a poslije sam vidio koliko je dobra, divna i tako, empatična. Eto, reci ti mi. Šta te privuklo? Zedam se. Pa privuklo me to što je bio smješan kao bioskop, presmešan je bio, zanimljiv nek i dobar. Plemenit je bio tome, baš ta dobrota je bila posebna. Bajde se mi sad dobro. Dobro, eto, idemo dalje. Da li je Vuk tvoja prva prava ljubav? Da. I Michelle je moja. Jeste. Šta kaže dalje? Tvoje mišljenje o ratu ima 90-ih. U stvari, ja sam ono što pisao skraćao, mislilo se na bombardovanje 99. Pa šta da kažem, mislim, žalosno što se tako nešto dogodilo, ali... Ali šta da radimo, mislim nije ovo, da, ovi su vjerojatno očekivali da ćemo mi odmah kapitulirati, a mi smo mislili kao, ma to će kratko i onda se odužilo tako par mjeseci, nažalost, Ali eto, mislim, ako se samo to mislilo, naravno zločin, mislim, ono, NATO pakta, mislim, šta ja da kažem, mislim, tu, ne znam, ono. Omiljena muzika, filmovi, serije, ajde ovo više za Michelle možda, ja nisam toliko ni ljubitelj, ni muzike, ni filmova, ali... Ni serija. Pa dobro, gledaj, da, piše na kojima smo odrasli, kao, znači u detinjstvu šta smo gledali. Pa da. Ja sam volio, recimo, akcije, one filmove, ne znam, Jackie Chan i ta čuda, ne osjeća da setim nekih naziva filmova, ali to sam, na primjer, kad sam bio dete, to me, ono, i uopšte akcije, ono, i onaj Steven Seagal, ono, mislim, tako neki, ono, gde jedan lik, kao sve prebija, tako. Muziku, šta sam slušao, pa rap, neki, slušao sam Eda Majku, kao mali, posle kasnije, nekad Belgradski sindikat i tako. Reći ti mi da. Pa evo, ja sam odrasla na exu rock muzici, to sam baš voljela i dan danas to slušam i strani rock svakako. Pomalo jazz, pomalo blues, Vlada Divlja naravno, on je poseban iznad svega. Što se tiče filmova Alfred Hitchcock, to sam voljela uvek, a serije kriminalističke, ono Agatha Christie, znate već, ono, klasika. Da. Pratite li sport? Michelle ne baš, vjerovatno. Kad moram. Michelle malo uzmene ponekad, ali šta te da kažem, uzmene ponekad, a ja pratim, boga mi dosta, fudbal, košarku, pa pratim, ne znam, recimo olimpijske igre, kad su onda, baš volim i one manje sportove, one manje poznate da gledam i tako. Atletiku pratim, recimo, kad su svjetska prvenstva, evropska, tako nešto. Pratim sport dosta, baš dosta. Formulu 1, recimo, i tako, pratim. Interesantni hobi, pa sad nešto posebno interesantno šta ja radim, čitam knjige, sport pratim,
to putovanja, recimo, su neki hobi onako zajednički, kad mislim, ako se to tako smatra hobi. Da. Šta ti radiš? Ja volim pesme, da pišem pesme, da. E, piše pesme, jeste onako, poeticne. Eto. Šta kaže dalje? Politička stajališta, levo, desno. Pa ja sam vratno malo udesno, a Mišel malo ulevo. Onako, uopšte narečeno. Pa nisam ja toliko politična. Nije, da, Mišel je možda i apolitična, da tako kažemo, da. Ovaj, situacija na Balkanu, u Evropi, pa šta da kažemo, sesnutalna. Svi su protiv nas. Mislim, ne to. Ovaj... Možemo li organizovati, aha, ovo ne shvatam, možemo li organizovati, aha, igre, kvizove za pratioce neke. Mi smo zapravo mislili da pravimo nekad, ovaj, onako iz fazone, više ne znam koliko sad tu može neke zarade ili nešto, nego da pravimo kao pub kvizove u nekim kafićima i tako, da organizujemo kao nas dvoje pa da zovemo ljude. To će možda biti u nekoj budućnosti, eto, kao, očekujte možda. Ovaj, tako, da vidimo dalje šta kaže. U kojoj zemlji biste voljeli živjeti i zbog čega? Ja recimo u Portugalu, bio sam tamo kad sam bio u Lisabonu i tako, to mi se beskrajno svidjelo, ovaj. Šta htio kažem, da, Belorusija mi je bila lepa, naprimjer. Mislim, što je možda ovako čudno jer je obično u medijima popljuvano i tako, mislim to je u ovim zapadnim medijima. Ali meni se svidjela Belorusija, recimo taj Minsk mi je možda jedan od lepših gradova gdje sam bio, na primjer. Gdje bi ti mi da? Pa možda sever Italije, to me privlači dosta. Ovamo Toskana možda. Da. Firenze i to, da. Ovaj, čekaj da idemo dalje. Ako biste pisali knjigu, da li bi bila autobiografskog tipa i sa kojom već postojećom biste uporedili? Moja bi bila autobiografska. Ja sam razmišljao nekad kao u životu, ono kad već bude mator i da napišem knjigu i onda kao i da se objavi kad umrem. Kao. A da onda tu ovaj, napišem kao baš sve iz života, ono kao pošto kao boli me uvo poslo. To mi je bilo jedno razmišljanje. A možda bi napisao i ovako tokom života nešto. Ali da, verovatno autobiografsko, verovatno autobiografsko. I sad čim bi se onda to upoređivalo? Pa sa nekim autobiografijama, jel li ovo? Nušićevam, jel li tako? Šta bi ti mislila? Pa ja bi kriminalističku neku knjigu, tako nešto. Ne, kriminalističko zvuči zanimljivo, da. Kao Agata Christie, no. Da. Bude Mišel Christie. E, čekaj da vidimo. Šta kaže ovdje? Da li ti je neverbalna komunikacija prenaglašena? To je ovo mahanje rukama, smaraju ljudi. Ne znam koliko je prenaglašeno. Ja mislim da je to simpatično. Mislim, većini ljudi je simpatično, ali nekima smeta, pa kao. To je, šta da kažem. Hoćeš da se pojavljivati uskoro na nekom kvizu? Bio sam u najslabijoj karici, to čekamo beskonačno. Valjda će sad nekad biti ta epizoda. A ovaj, šta treba kažem... A bit ću i nastigni me ako znaš, odnosno tu sam sad bio na nekom testiranju, pa tek treba da se snima, bla bla. Ali to će biti možda recimo sljedeće godine ili tako. Kaže, Destiny Manifest, a ovo je dobro, ovo je malo čudno pitanje. Destiny Manifest, ono u Americi bilo, ovaj, kao, što su oni kao smatrali da su Bogom odabrani da prošire demokratiju po čitavom američkom kontinentu i tako. Budalaština, ali to je nešto što manje više postoji ovaj, ko, inače kod... Ko da kažem od tih imperija i tako to. Da kao ono, mi smo od Boga dani da sve kao u naš sistem uvedemo i bla bla. Nije to sad specifično toliko za Ameriku, ali kažem, budalaština, da. Gdje ćete na letovanje? Pa sad je već da kažem 90% Šri Lanka, jel? To, da, ne, da. To nam deluje najizvesnije da ćemo ići. Čime se bavite? Pa eto, ja sam radio kod roditelja par godina ovo psihološki, što kažu u struci, psihološka testiranja, tako nalaze pisao. Onako, sad i ne radim, pošto sam na masteru, kao, sad sam ovdje u Beogradu, tako. Mišela, ta, pa eto, Mišela završila staž, da, jel, recimo to. Skoro sam završila staž i pripremam taj državni ispit. To je, znači ona sad državni ispit, poslije neku specijalizaciju oduzma na jesen i tako. To je to. Da li ste zadovoljni izborom fakulteta, da li biste promijenili? Pa iskreno, ne mislim da bih menio. Fakultet je dobar, ova psihologija. Ono što se meni nije svidlo, malo su profesori ostrašćeni u ovom nekom levo-liberalnom smislu. I tamo taj filozofski je baš ono leglo tog profila ljudi nekog drugosrbijanskog. Ali faks kao faks je dosta onako ozbiljan i dosta se znanja stekne i tako. Nemam tu ništa protiv faksa. Ovaj. Razmišljao sam se, naprijed kad sam upisio, ja sam razmišljao da li možda geografiju i tako. Ali geografiju već i ovako nekako toliko znam da ono, mislim, ne znam, nema potrebe neke... Toliko da je studiram, a ne znam, u smislu zaposlenja ili nešto kao šta budem profesor ili tako. Mislim, ne bi bilo ni loše, ali šta znam. Jel bi ti nešto drugo sa medicine? Pa ja bih promijenila sada da mogu. Mislim, volim medicinu, ali znate da nije baš lako naći ni posao. Upisala bih ETF najvjerovatnije. Da, mogu da ETF je profitabilan, da. To. Jest. Kako mišljenje imaš o monarhiji?
iskreno nisam za monarhiju kao državno uređenje, jer smatram da je ono previše, kako rekao, random, znači ono, jedan kralj, mislim da sad glupo koristim engleski izraz, ali ono, mnogo je bazirano na slučajnosti nekako, jedan kralj dođe dobar i ono njegov sin dođe neki debil, kao, a ne možda ga smakneš, ono šta moraš poslije dubijaš kralja ili nešto. Mislim, ipak demokratija koliko god imala svojih mana, ovo ono, ipak je bolje u tom smislu što se nekako koliko toliko lakše menja vlast, ono, ima i tu zloupotreba, ako ovo sad svučit ćemo ono što zasedne, pa neće da ode, ali opet kao ima šanse da ga smeniš, ono, kad je kralj, baš je kompleksan proces, ono, da promeniš vlast, a možda ti dođe neki debil, onako, znači, bukvalno bazirano na slučajnosti to, eto. Onda kaže, kakve su ono slike na zidu, da, ima i ovdje iza nas nekih slika, ne znam koliko se vide sad u kadru Vlade Divdana, Mišele, onda tamo na ovom drugom zidu, ja ću to slikati pa ću staviti, ima Mišela, pa Mišela, ovo je Mišelin stan, ona je uglavnom, mislim koji iznajmljuje, ona je uglavnom tu svoje slike stavila s drugaricama i tako, to je, uglavnom to, Jane Bolejn imaju slike. Neki citat. Da, Ana Bolejn i Vlada Divdan su je ono idoli, tako da eto. Mišljenje o Ljotiću i Nediću, pa nije pozitivno. Mislim, Nedić se nešto izvlačio kao spasavao je Srbe iz NDH, znam ja to istorijski tako, ali opet ono, de facto su sarađivali sa okupacionim vlastima, mislim, sa Nemcima i to, mislim, Kvinslize i tako. Interesantno, meni su jednom neki Ljotićevci, neki zbor pokušali da vrbuju. To je bio neki drugar, nije drugar, poznanik mi je bio s fakulteta tamo, sa psihologije, i on je nešto bio u toj organizaciji, sjećam se, mene je nešto htio da vrbuje, negdje krajem faksa, završio sam faksa, bio čini mi se. I onda sam sa njim tu išao gdje mi on pričao čitavu tu ideologiju Ljotićevsku i nešto, i sad oni imaju nekih pozitivnih elemenata, kažem, to pravoslavlje, tradicija, ovo ono, nešto što bi se meni svidilo, recimo, ali imaju i taj baš ono ksenofobiju, rasizam, ono, bukvalno mi je sva priča, ono, ne znam, da progonimo Jevreje, Cigane, ove, one, sve, nešto, puno nekog besa, mržnje, nisam baš ljubitelj, Ljotića i Nedića. Jel Mišel vuče neke potomke iz Francuske? Vuče možda. Smijela. Kao, ostaćemo tajanstveni, eto. Zašto su ljudi u današnje vrijeme toliko zli, a prije nije bilo baš tako? Po meni svaka generacija kuka na sadašnje vrijeme i priča ono kako je ranije bilo bolje. To je nešto, mislim, bukvalno ako čitate knjige neke, ne znam, iz 17. veka, ono, ne znam, i priča kao kako je današnja omladina, kako je to sve ranije bilo lepše. I ono, mislim, bukvalno da, Sokrat, Platon čak nekad, znači bukvalno u antička vremena još. Stalno jedna generacija kuka na ovu novu, kako se sve iskvarilo i tako. Ne znam koliko je to nešto novo sad. Kako, šta ti misliš? Meni djelo da je danas sve nakaradno, iskreno, tako da... Pa dobro, eto. Ja mislim da imam. Mišela se slaže sa ovim, pa dobro. Da. Eto. Šta misliš o Marku Aureliju i njegovoj filozofiji? Nisam čitao previše da bih mogao da dajem mišljenje. Znam koja je, to je onaj stoicizam takozvani, jeli ono, kao samo to hladno, racionalno, da se sve prihvati ono bez drame, bez emocija i tako. To je prilika, mislim ovako uopšteno rečeno. Kupio sam jesenas na sajmu neku knjigu Marka Aurelija, samom sebi, to je kao što je on kao sam sa sobom vodio te dijaloge, jeli, filozofske, ali ne stigao da pročitam, tako da ne mogu neko dublje mišljenje da dam. Kad si krenuo da se takmičiš u kvizovima, ovo sam pričao Đuture po svim mogućim intervjuima, ali ajde da ponovimo. 2016. je bilo prvo učešće u slagalici. Tako i posle išlo redom, ovo igraj za zavičaj, stignu ako znaš, Pottera i tako. Koliko traje snimanje? Aha, ovo se misli na snimanje kviza. Zavisi kako kog. Slagalica se snimi brzo, nešto drugo se snima, se snima dosta duže. Zavisi kako koji. Što se tiče snimanja naših epizoda, ako je to bilo, one su relativno brzo, pošto uglavnom sve iz prve snimamo i tako. Ali mislim da je bilo za snimanje kviza. Koliko si visok, 1,90 m, odnosno 1,89 m, ako ćemo baš precizno. Koji ti je omiljeni Pokemon? Gledao sam to kad sam mali bio i Digimon i Pokemon, ali sad se slabo već sećam. Sećam se onog Pikachua što baca onu struju, sećam se onog Bulbasaura što je kao neke, šta on baca neke bičeve, nešto, ne mogu setiti, kako bi, sećaš ti? Ne znam, nisam mogu. Jesi gledala Pokemon? Jesam, ali davno. Ti Pikachu, jesi, ja ne mogu setiti, znam ono, tim kometa opet leti oko sveta, ili opet leti ko raketa, tako nešto, oni s onim jautom i ono, to se nešto se, Jesse James, je, tako biš. Sećam se Pokemon, ali vrlo, vrlo površno, tako da eto. Šta misliš o Kosovu ovih meseci? Nezgodna situacija, pritiska na zapad, jeli, pritiska da priznamo, mislim, Vučić je i doveden, kako bi rekao, sa ciljem da u nekom momentu prizna, on to nešto kao izbjegava, ali pita, mislim, ono,
Ne verujem ja mnogo Vučiću, tako da vidjet ćemo šta će biti. Pa situacija je zeznuta, ono, nemamo. Vidjet ćemo. Jesi li posjetio Crnu Goru, da li bi želio? Bio sam 100 puta, mislim kao mali, to je zanimljivo. S roditeljima sam išao obično dole na more, dok sam dete bio i tako. Bio sam u Stolivu, u onome, kako se zove sad više, Bečić i oni, da, Budva i to. Bio sam, ali nisam bio dugo, baš, mislim, od nezavisnosti, bukvalno nisam bio neke 2005. 6. tako, baš dugo nisam bio, kao dete sam išao. Zarada od YouTube-a, pa simbolična. Prvi onaj mjesec dok je bio onaj hype i dok su svi kao gledali i uplaćivali pare i tako, tu se nešto i uzelo, čini mi se 350 evra ili tako nešto. Vremenom je to počelo da pada. Uzme se nešto 100, 150, 200 evra, tako. Mislim, to je kad se sabere sve. I ovo i od YouTube-a i što ljudi uplaćuju donacije. Ono što je pozitivno je da prilično ljudi neki uplate na račun pare i ovako, onako, to nije loše, malo se tu još nabere. Ali kažem, nisu neke velike pare, više ovo iz animacije, da tako kažem. E, onda, koju drogu koristite, Mišeli, ti? Ovo je pitao moj dobar drugar, Filip Jovanović. Fića. Pa ga ovom prilikom pozdravljamo. Ne koristimo droge, da. Ja sam jednom u životu probao marihuanu, bukvalno onako iz neke radoznalosti, šta god. Mišel, mislim da nije ni probala, jel? Da, nismo u tom fazonu. Da li ćeš gledati Zvezdu u Ligi šampiona? Gledat ću, naravno. Mislim, ako budem uspio da dođem do karte, osjećam da će biti pomama ogromna, ali gledat ću, da. Kaže, da li možemo dati Kur'an za svoga mejta, osobi koju poznajemo, koja čita redovno Kur'an kao trajnu sadaku, a da ta osoba nije siromašna kao poklon? Ne umemo da odgovorimo na ovo pitanje, jer kao nismo muslimani, a nismo ni nešto stručni u islamu, mislim, nisam hođa, Ovo mi je bilo interesantno pitanje, zapravo malo smo se onako nasmijali, kao, kud nas ovo upita, ali. Pitao je neki čovjek da li smo muslimani, ne znam na bazi čega bi se to zaključilo. Šta, što sam pustio bradu, ili kao, ne znam, čudno je, mislim. Valjda muslimani imaju na svoja imena karakterističe i to, ne znam, mislim. Ali nismo muslimani, tako da eto, četimo dalje. Karađorđević ili Obrenović, pa nisam nešto opredeljen, to mi je sad neko istorijsko onako pitanje, nisam opredeljen u ovom smislu. Radi li Mišel u pekarskoj radnji, neko te je prepoznao, Mila? Pa ništa, sada dok sam na stažu, radim u pekari, pošto staž se ne plaća i to, i povremeno ono, preko omladinske zadruge. Eto, to je to. Da plati Kirilu. Da. Kaže. Pozdrav je raz. Kad bi ženio Mišel, da li bi sve bilo tradicionalno pravoslavno? Bilo bi, naravno, što da ne, mislim. Pa i Mišel je pravoslavna, nije. Ovo je neko pomislio da si francuski, Mila, jest. I Mišel je pravoslavna, vere, tako, nije ništa sporno u tom smislu. Nisi služio vojni rok, da li bi išao u rat? Pa razmislio bi iskreno, da. Mislim, ako je glup rat, kako rekao, ako je nešto politički samo pokrenuto, vjerovatno ne bi... Ne bi mu ja dala da ide. Ne bi Fokića mene pustila u rat. Ne bi mi odmah ubili. Eto, da stignemo sve. Mišljenje o protestima protiv nasilja, da li su politički obojeni i napravljeni da ne mogu da uzrmaju vlast? Sad ovo, da su napravljeni da ne mogu da uzrmaju vlast, ovo je malo neka teorija zavere, ne znam baš, ali šta htio vam kažem. Ono što mi se nije svidalo u startu, što sam vidio da je to više pokrenuto sa ove neke levo-liberalne strane. E sad, malo su tu krenuli desničari, pa kao vidjet ćemo koja je priča, ali imam utisak da više zapadnjaci vode protest. Što se meni kao mnogo ne sviđa, ali opet ja sam protiv Vučića, naravno, da ne razumete pogrešno, ali opet nisam ni za bilo kakav protest protiv njega. Ček da vidimo. Kaže dalje, kako si dobio ideju i motivaciju za snimanje? Pa ideju sam dobio gledajući ove strane kanale koji putuju po svijetu, ove putopisne uglavnom. Ja sam prvo bio zamislio da kanal bude putopisni, ali vremenom smo nešto kao bili u fazonu, trebalo bi mnogo para i vremena i svega, mislim, ne mogu cele godine kao da idem da putujem i tako. Pa sam se onda okrenuo u edukativnu stranu kao da bude kanal i tako. Opiši mi postanak svemira, pa dobro, ono, Bog stvori materiju, pa je posle uređuje, jeli, ono, veliki prasak i ta priča, Mislim, sam ne znam, nisam ja fizičar da objasnim veliki prasak ili nešto, ali to. Kaže, najzanimljiviji intervju... Bilo je više interesantnih intervjua, ovo je teško izdvojiti. Pa možda onaj prvi zapravo, pošto mi je to bio neki prvi intervju, da kažem, koji sam davao u životu. Ono na Novo S, što sam došao u Kosovo i Srbije, to je bilo interesantno. Kod one Ane Kalabe, to je možda bio najinteresantniji, u smislu što je bio prvi, pa je nekako bilo onako najveće uzbuđenje, šta znam, i dobar je bio intervju, generalno, da.
Šta misliš o drugom svjetskom ratu? Da li je tačno što nas uče u školama da su partizani oslobodili sve? Dobro, nisam ja baš ovaj komunistički orijentisan, tako da, ali zavisi u kojoj školi. Ja sam recimo imao profesorku koja je baš bila striktno ovaj, četnički orijentisana i neku tu perspektivu učila, tako da ne znam, zavisi kod kog profesora se, ovaj, se učilo. Ovaj, tako da eto, ja sam više za četnika ako me pitate. E, čekaj da idemo dalje. Prvi poljubac sa Michelle, ovo smo ispričali u okviru upoznavanja i onoga smuvavanja. Da, pomenuli smo to. Negde ispričali smo, već je odgovoreno, da kažem. Samo ću reći da sam je bila skroz zbunjena jer to nisam očekivala da će se tada desiti i suptilno sam mu naglasila da bih volila prvo da mi izjavi ljubav pa onda da me poljubi, ali to nije uradio. A dobro, nekako mi ovako bilo lepše, ne znam. Nije. Nema les. Dobro, čekaj da idemo dalje. Ovaj kaže... Da li slušate muziku Tošeta Preskog? Ja ne mnogo, ali znam neke pesme, ono nešto, još su ti usne umorne, sve što kažeš. Ne osjeti kao to. Michela zna više, jeste, eto. Pa da, volim. Nabroj neke pesme, ne znam. Čija ja. Si ledena soba za tugu, volim. Michela više zna. Znam i ja te pesme zapravo sad kada ih pomeneš, ali ne znam baš sve tačno šta peva Preski i to. Ovaj, najveći Srbi nikad, Nikola Tesla, realno. Odnosno, ajde da kažemo, Nikola Tesla, vjerojatno ovom nekom da kažem u smislu. Ovom otkrića, naučnom i tako, Sveti Sava, verovatno duhovno, jel? Mislim, moglo bi sad malo, to je mešanje baba i žaba sad, ako bismo mi upoređivali, svaki u svojoj oblasti nešto doprinosio. Ali Nikola Tesla, u smislu, da kažemo, svetskom, ovaj, mislim, vi sad imate ljude, ne znam, porede Đokovića, ne znam, i Teslu, ovo, to ipak nije, mislim, nije za poređenje. Sport i ovako nešto, kako rekao, epohalno naučno otkriće i tako. Tako da, Tesla, da. Destinacija o kojoj sanjaš, pa evo trenutno ovo je Šri Lanci, što ćemo da idemo. Ali imam dosta destinacija i Centralna Azija je zanimljiva. I ovaj, recimo ne, ona Mauritanija, da se vozim onim vozom kroz pustinju teretnim, to mi je neki kao ono želja životna, da kažem i tako. Kad će svadba naredne godine, verovatno, jer to su nam neki kao neka ideja, da. Koliko imate godina? Ja imam 28, Mišela? 25. Jes, znači 94, to ona je 97, to da. Da li ste muslimani? Nismo, ovo je već nešto bilo, da. Šta bi Michelle voljela da specijalizira? Ajde mi da. Pa verovatno radiologiju, ali vidjet ću još malo. Dobro. Koja oblast psihologije ti je omiljena? Klinička, mada sam završio istraživački smer, ali klinička mi je omiljena. Kaže dalje, koja Michelle ima interesovanja pored medicine? Pa nabroj nešto. Pa zanima me recimo istorija, konkretno engleska istorija, dinastija Tudor, Henry VIII, Ana Boleyn i tako to. Dobro. Koje su vam omiljene knjige? Meni recimo Siddhartha od Hermana Hesse-a i uopšte dva omiljena pisa, da tako kažemo, su mi Herman Hesse i Dostojevski. A recimo pored njih neku knjigu koju bih izdvojio, John Kennedy Toole, Zavera budala. E, to je jedna urnebesno smiješna knjiga, onako, nije neki klasik i nešto mnogo poznato, ali kao tako. Ovaj, koliko ovo, stigli smo do pola sata, ajde da li da završa, ajmo još malo. Ovaj, kaže, koliko dece biste imali? Pa, troje. Koje datume bi izdvojili kao ključne u vezi i zašto? Ovo sad dugo, mi imamo čak jedan taj kao, sad ću vam pokazati, čak note gdje kao pišemo ono zanimljive događaje iz veze i kao tako. Mislim, svako viđanje, kad smo se vidjeli, to je zapisano u taj note, to kao neka evidencija i tako. Ali recimo najvažniji ovaj 9. septembar, tad smo se smuvali, to je. Sad da ne nabrajamo posebno poslije i Prag i ono poslije kad je bilo i tako. A dugo bi trebalo sad malo da ubrzamo priču. Ček da imamo dalje. Da li imaš povjerenja u Michelle? Kako imati uopšte povjerenja u devojku danas? Govori konkretno o odnosu sa Michelle. Kako znaš 100% da neće da te izda? Da, ovo je neko čudno pitanje, neki lik malo, onako je nekako ispisao mnogo toga. Ovaj, šta se treba kažem? Kad izađe negde sa drugaricama, kako znaš da neće biti ništa loše, bla bla bla. Pa kad upoznaš neku osobu dubinski, mislim, ono kao stekneš neko povjerenje u nju, to je valjda logično, jel, ne, mislim. To, ne znam, ovo mi je bilo malo čudno što ovako, ovo osjećam neka osoba koju je neko izdao u životu ili prevario, ili, bukvalno mi tako deluje, da, baš nepoverljivo. Mislim, stekne se poverenje vremenom u ljude kad nekoga dubinski upoznaješ, to je prosto prirodno, ne. Kako ja da nađem devojku da izgleda kao Michelle i da me voli? Ne znam šta bi ti rekao, vrati, da ovo se nekako, što kaže, slučajno odigra. Obično se najveće ljubavi nekako slučajno dese, da, teško je baš ono kao ako planiraš, kao treba nađem devojku, a mislim, ne znam. Ovaj, ima li Michelle još neke kvalitete osim izgleda, pa ovo smo nabrojali, ovaj, ono dobra, divna, jeste, pametna, zanimljiva, to pozitivno, čudnovat. Eto, ovaj, šta sam htio još,
da li si trpeo vršnjačko nasilje, nisam u smislu klasično, ja sad neko, ne znam, prebijao, bacao u kontejner ili nešto. Bilo je malo nekog zajebavanja osnove, pošto bio sam ja kao najbolji đak, ovo ono, pa onda nešto, kao štreber, ovo ono, malo nekog zezanja u tom smislu. Ne, klasično vršnjačko nasilje nisam, da. Posle srednje, apsolutno ništa. U srednjoj sam bio baš lepo uklopljen, kako ona. Ta gimnazija mi je možda neki najlepši period tu, u kontekstu školovanja i tako. Da kažemo dalje, zašto ti je Koštunica omiljeni političar? Pa bio mi je ranije, kad sam bio dete, klinac, ono, u srednjoj školi, tako. On mi je nekako delovao u odnosu na druge, nekako najpošteniji, najmanje iskvaren i tako. A opet zastupao u neku, da kažem, umereno desnu ideologiju, da kažem, patriotsku i tako. Mislim, borio se dosta, ono, za očuvanje Kosova u granicama Srbije, bla, bla, bla. Če vidimo dalje. Srben da si, a ideš na proteste sa onim ustašama, da. Ovo pitanje me nasmijalo, nisam siguran na koje se kao ustaše tačno misli, na Vučićeve ili na ove drugosrbijance ili šta, ali iskreno nisam išao ni na jedan protest, tako da, ovo je vjerojatno neki čovjek koji me negde pogrešno prepoznao, odnosno neko drugi mu je delovao kao ja, sličan ili nešto. Kaže, ko je luđi pacijent ili psiholozi, pa mrtva trka, šta ti misliš? Tu ću ja da kažem psiholozi, verujte mi. Psiholozi su luđi. Če da imamo dalje, slovenska ili nordijska mitologija, pa ajde da kažemo patriotski slovenska, mada nisam mnogo upoznati sa jednom i sa drugom. Ja nekako grčku mitologiju najviše znam u principu. Mislim i Mišela, ti se to baš čita. Pa da, se najviše i uči, priča se o tome najviše. Najviše se čita grčka, da, zapravo. Znam, dobro, znam slovensku, ono, Peru, Dažbogov, ono, mislim, ali više znam grčku. Omiljeni gost sa Balkan Infa, pa recimo Vladimir Lalić, taj čovjek bio baš zanimljiv, i sa njim se ponekad i čujem, ovako preko Messengera i tako, u nekom smo kontaktu. Interesantan lik svakako. Vladimir Lalić, pogledajte njegov kanal, ima Vladimir Lalić protiv laži na internetu, tako nešto. I da, onaj Slaviša K. Miljković, da ne kažem pun nadimak, on je legendaran čovjek, apsolutno, ono smo se smejali vrhunski, i Mišela i ja. Interesantan lik, onako, mislim, nije da se nešto slažem sa njim, nego onako, smešno. Koji je tebi omiljeni gost, Mila? Vuk Hristović. Da, i ja sam bio na Balkan Infu. Mada su me tamo svrstali onaj drugi kanal, neki sekundarni, ono, Balkan u trendu, ali eto, možete taj intervju pogledati. Sram pogledati. Bilo. Sram i bilo, jest. Očekivao sam će biti na glavnom kanalu, ali eto. Ko te prati kući, pa Mišela kad se vraća, je logično. I kaže još, po čemu je Užice posebno? Pa ne znam, meni se sviđa kao grad što je onako ušuškano. Među onim planinama i ono, nekako lepo, ima prirode okolo dosta i planina i tako, u tom kontekstu. Šta je tebi? Pa zbog Zlatibora, zato što je on blizu, relativno, i Tara je relativno blizu, tako da... Ma sad je Zlatibor, boš sad čuje, ono, meni su izgradili oko vikendice, znači neke zgrade, nemam bukvalno sunce, mi ne prilazi, ono, kući, tako da nije Zlatibor više nešto, ali to, eto. Lep je grad nekako, meni se dopada. Valjda što sam tu rođen, jel, pa logično. Tako da, eto, prešli smo sva pitanja, ljudi, malo je duže trajalo, nadam se da ćete imati strpljenja, ono, i to, nadamo se. Ali, eto, to bi bilo otprilike to za ovaj Q&A. Znači, da, stavite, naravno, like, subscribe, komentar, delite video, zvono, uključite nam izlaze notifikacije. Šta još, sve ti kažeš? I pratite kanal Psihobuk Put oko sveta, sve dok se Pariz ne istopi. Da, ali nije trebalo to, nemoj još prekidati. Nemoj još prekidati snimanje. Uplaćujte nam i Super Thanks donacije ako želite isto na račun, stavit ću brojeve računa i tako. Samo parma, misliš? Pa dobro, i to da pomenemo, Mira, eto. I gledajte kanal Psihovuk Put oko svijeta. Da, u sljedećoj epizodi, mi stalno nešto još napadne na pamet. U sljedećoj epizodi će biti možda neka religija ili sekta, možda džainizam recimo. Ili ona Aušin Riki, ona sekta u Japani. Tako, imamo više nekih ideja pa ćemo vidjeti. Do sljedeće epizode, znači to i uopšte, gledajte kanal Psihovuk Put oko svijeta. Sad smijem. Sve dok se Pariz ne istopi u Seni. Eto, pozdrav. E sad možeš da prekineš.